pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu i danas ćemo odigramo, radimo Charlie Challenge na telefonu 3D. Samo ja ću stopirati dok se ovo ne učita. Ok ljudi, učitao se, pa hajde idemo na prvu reč. Da vidimo šta će da odgovori čak. Da li će uspeti, pitanje je. Da sačekamo. Znači, na ivici jesa. Ok, uspeć na YouTube, baš sam zadovoljan. Idemo na sljedeću stvar. Charlie, da li ja volim YouTube? Ajde. Okreći se olovko. Charlie ne odgovara, idemo na reset. Charlie, da li ja volim... Vidimo kako će odgovoriti. Nije dobro, ovo je laž. Ok, idemo sljedeće stvar. Charlie, da li sam nekada nešto u... Hajde da vidimo. Jesam. Onda imam posla sa policijom. Ojoj. Dobro. I vi stavljate ove Charlie Challenge, jako je dobro. Ok, idemo uz početka. Hajde bre. Ne odgovaraš. Charlie, da li će da uspjeti na YouTube? Vidimo kako će da odgovori Charlie. Hajde bre, okreći se olovko. Nisu ću resati. Charlie, da li će da uspjeti? Hajde. Da vidimo šta će da odgovori. No, ok, znao sam da neće uspjeti. To je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video i vidimo se vrlo uskoro. Ćao!